I kao što smo juče i najavljivali u popodnevu, u 17 časova na Željinom stadionu počinje još jedna humanitarna akcija Grupe za pomoć ugroženim Nišlijama, koja je i ovoga puta okupila veliki broj poznatih ličnosti, a ljubaznošću gospodina Bate Vučković, oni su danas gosti popodneva. Sa nama su glumci filma Montevideo, kao i, kako nam se predstavio, i muzičari, Baki Tri, jel tako? Baki, Đugani, Bifri. Baki, Đugani, Bifri. Dalibor Andonović, Gru, znam celo ime i prezime. Andonov. Ali bila si blizu, prizne se. Više na odočekivanog, je li tako? Vrlo, vrlo, da. I sa naše leve strane, okrenemo odavde, Predrag Vasić, dobar dan i dobrodošao u popodne. Nakon njega Andrija Kuzmanović. Andrija, dobar dan, dobrodošao. I Bane Lalić. Bane, dobar dan i dobrodošli svi u Belam i popodne. Vi ste, kao što vidimo, tako već stigli u Niš, u 17 sati sve počinje. Ja sam vas i pitala sad u neformalnom razgovoru ko igra protiv koga i nismo baš sigurni. To ćemo saznati. U stvari, ja mislim da Andrija zna odgovor, mi ne znamo još uvek. Andrija čuvar tajne. Ali realno svi igramo protiv sebe uglavnom. Ali svi igrate za jedan plemeniti. Igramo za humanost. Igramo za humanost, a sa ko će s kim da igra, to stvarno ne znamo tačno. Ali od prilike neka ekipa, mi koji smo došli iz Beograda ćemo biti, ja mislim, s jedne strane, dok će ekipa Nišlija biti s druge. Da, pretpostavljam da znate za podatak da je, ja mislim, prošle godine, 2014. je sakupljeno 2 tone hrane za sve ugrožene Nišlije. Isto smo i prošle godine igrali. Da, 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 nadamo se da će to biti i ove godine isto tako. I ovom prilikom, ja tako, pozivamo ljude dobre volje da dođu. I mi smo baš o tome juče govorili u popodne, u koliko ima, jedna pašteta i jedna pašteta. Ma normalno, nego mislim da je sad malo kasno, pošto imaš 20 minuta do utakmice, ali... Da, uvek nek dođu blizu stadion. Da, mogu da dođu. Ko gleda, nek se uputi odmah. Ja verujem da... Ovo za utakmicu je super i bit će jako interesantno. Neki od nas prvi put, recimo, igraju futbal. Kao pričamo s pričom. Za razliku od glumaca koji su sada veći bolji futbaleri. Tako da izgledaće vrlo interesantno. Ja prvi put igram 11 na 11. A koliko su glumci igrali u filmu i kako izgleda ovako kada se igra, kolika je tu razlika? Pa nema neke razlike, to je sve u principu isto. Evo Peđa, Peđa zna to odlično. Pa to nema neke razlike zato što mi svi družimo, imamo dobrog trenera. Evo, to možemo i da spomenemo, imamo mnogo dobro ekipu. Imamo mnogo, da, i pozdravili bi Drdu, našeg trenera s kojim smo trenirali za film. I s nama je danas još jedan gost, ja moram samo Peđi, Peđa želi da ga najavi, samo. To je naš čuveni trener, naš veliki prijatelj, Cane Stewart. On nas predvodi, on je naš, ono, menadžer. Zvezda vodilja. Sve, zvezda naše vodilja. Veter leće. Cane Stewart. Jel nas imao ekipi više li 11? Mega, da biš izmena ovdje. Da. Ja sam mislio krenuo sa klupe. Eleven and half man. Ja bi sa klupe krenuo ako možeš. Ideja je naravno da pobedi humanost. Da li se inače odazivate na pozive za humanitarne akcije? Koliko često, koliko ih često organizujemo? Da li dovoljno ili manje nego što nam je potrebno? Kako ne, uvijek se trudimo da izađemo u susret svim tim akcijama i da podržimo sve što može da pomogne kome god, što se kaže. Ljudima kojima je potrebno. Pa da. Pa naravno. Uvijek je za teke stvari, mislim, nikad nije dovoljno. Uvijek postoji neko kome je nešto potrebno, tako da mi uvijek apelujemo na ljude da ako nama nije dosadno da dolazimo u Niš ovdje da igramo utakmicu, zašto bi njima bilo dosadno da pređu ulicu i dođu na stadion i donesu neku klopu ili nešto. Tako je, tako je, tako je. Upravo tako. Dakle, još jednom u 17 časova sve počinje na Željinom stadionu. Ipak imate dovoljno vremena. Tačno 20, ako sada krenete, stićete. Hvala vam, znamo da ste u žurbi, nećemo vas više zadržavati. Hvala zaista srca na vremenu koji ste izdvojili za ovu humanitarnu akciju. Ana, u nastavku vesti dana.